Kao što smo vam obećali, vreme je za premijeru pesme i muzičkog spota Ja sam momče sa Kosova. Naši gosti su glumac Milan Vasić i trubač Dejan Petrović, umetnici koji izvode ovu pesmu, a koju je objavio PGP RTS. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i bolje vas našli. Evo, Milane, ja prvo moram da te pitam kako je došlo do saradnje. Da li je istina da je ideja nastala u našem kvizu Ja volim Srbiju? Pa jeste, jeste. Šta se desilo? Ideja da, tu je pojačana ideja bila. Ja sam sa Dejanom često se šalio kao deke ćemo snimati, kad ćemo snimati nešto, kad ćemo snimati nešto, ali ja sam mislio da ne postoji šansa, da, pošto sam mnogo zauzet i njegov bend je jako zauzet. I onda ja sam i u kvizu Ja volim Srbija slučajno otpeo tu pesmu. Kao, čak sam i rekao, ne, neću da pevam, i otpeo tu pesmu, a postavio na Instagram i shvatio da je bilo ono tipa... Preko 220.000 pregleda. Tako, između 200 i 300.000 pregleda i mnogi su rekli, ajde snimi ovu pesmu, snimi ovu pesmu. I onda ja kažem, ajde stvarno, kada je tako pitao Dejana, hoćeš da postavimo na Instagram, da pitamo narod da li da snimimo ovu pesmu, stavim tvoju sliku i ono što ja pevam. I bukvalno stavio ja i bilo je stvarno mnogo, isto tako 200-300 hiljada, snimite obavezno. I onda, zahvaljujući koroni, moram da priznam, ja smo koronu, to mislim da smo mi zvanično iskoristili ovaj koronu. I da smo na neki način zahvalni zbog toga. Da, zahvalni smo koroni zato što da nije bilo korone, ne i postojala šansa snimimo, pogotovo ne sad. Teško, letos, ovo vreme bi te baš teško snimimo. Oni mnogo rade, ja radim i prosto ne bi, ali sve se nekako uklopilo da ovo bude nešto fantastično. Na digitalnim platformama za distribuciju muzike, pesmu će objaviti PGP, RTS, DNE, hajde da kažemo, ko su autori muzike? Autor muzike je, pomozi mi, sad mi je stao mozak. Svetomir Ilić Siki. Izvinjavam se. To je čovek koji je 88. godine tu pesmu objavio isto za PGP RTS. Zoran Vlajić je tadašnji aranžman radio. Za ovaj aranžman su se pobrinuli Acika, pevač, inače koji peva kod mene u bendu, i ja zajedno. Milan je naravno bio svo to vreme dok smo radili pesmu kod mene. Pa i on bio tu i zajedno smo se i konsultovali oko toga da li ovo, da li ovako, da li neke delove menjati, da li dodavati. I mislim da smo napravili nešto što će stvarno ostati za generacije da slušaju tu pesmu, jer generalno to Kosovo će uvijek biti bolna tačka nas, ljudi Srbije i ljudi koji žive dole. Mislim da je Kosovo ima novu himnu, definitivno. Iako ste sarađivali i pomagali jednom drugom tokom tog procesa, svako je imao svoj deo pesma. Muzika i kompozicija je bio Dejanov deo, Milanov deo s druge strane je bila realizacija spota. Pa kako je to teklo i ko je učestvovao? Tako smo se dogovorili, deki i ja, kao da se ne mešamo nikom u svoju branšu. Ja sam želeo, pošto je meni ovo prvi projekat, zvanično prvi projekat, da nešto pevam i to da bude kao da imam snimljenu pesmu, i to stvarno veliku čast imam što je sa Dejanom i sa njegovim bendom. Ne znam da li bi ikad snimio pesmu, ali pošto sam snimio, kažem daj da napravim nešto što je mnogo dobro, da napravim neki spot koji će ostati za nas, da napravimo nešto što je... Cilj mi je bio da pokažem, ne da vodim ljudi u rat, nego da bukvalno da zajedno, deki i ja, prikažemo bajku Kosova, lepotu Kosova i Metohije. I to mi je bio cilj i onda sam ja, zahvaljujemo se posebno stvarno Kancelariji za Kosovo i Metohiju koji su nam izašli u susret i pomogli nam da realizujemo ovaj spot. I ja bih i Dejanu Pavićeviću, oficiru za vezu, teo da se zahvalim jer me on nedelju dana pre snimanja odveo na sve lokacije gde sam hteo da snimam. I stvarno je zadovoljstvo kad snimate spot u Velikoj Hoči danas, u Prizrenu, u gradu Cara Dušana, Brezovica, Gračanica, Mitrovica, Gazivode. I neko sam želao da prikažemo bajku i tu evo želim samo, meni su trudno da ne pogrešim nešto, da se zahvalim, stvarno se zahvalim braći Makedoncima našim, Ognjen Šapkovski, da, veliki pozdrav za sve Makedonce, direktor fotografije je Kristijan Teodorov, a reditelj i njegova Melen produkcija je Ognjen Šapkovski, pomoćni kamere Stefan Damjanovski, dron Darko Danilov, postprodukcija Ivan Kurtevski. To je ekipa koje smo stvarno neizmjerno zahvalni, to su veliki profesionalci. Ja mnogo pričam, slobodno me zaustavi ako pričam mnogo, nego hoću sve da kažem, prva emisija... Pa ne htjela bih nešto da pitam i Dejana. Dobro. A to je, posetili ste brojne predele širom Kosmeta. Šta je na vas do sada ostavilo najjači utisak
sigurno su tu bili neka mesta na kojima do sad niste bili. Ja sam prvi put išao dalje od Kosovske Mitrovice i ovom prilikom da nastavim od te zahvalnosti, da se zahvalim svim ljudima, svim meštanima kod kojih smo i boravili, koji su nam pomagali u realizaciji ovog spota, svim ljudima, jer stvarno smo bili primljeni kao neko najrođeni. Ja sam, posebno na mene je utisak ostavila Velika Hoča. Kada sam video to srpsko selo koje je okruženo, okolo su sve šiptarska sela, a toliko ima dece u tom srpskom selu, ja to vama ne mogu da objasnim. To, ja se sjećam samo svog djetinjstva, Užicu koju sam doživao, da ima toliko dece. Ja, na primjer, danas kod mene Užicu ne viđam toliko dece da se igraju od 7 do 20 godina. Toliko ljudi koji su pozitivni, koji imaju osmeh, u takvoj situaciji, u takvoj sredini dole da su toliko veseli, da su toliko nas lepo dočekali, ja nisam verovao. Toliko sam bio nekako uveče, nisam mogao da, verujte mi, da spavam. Da pustimo sad i Milana nešto da kaže. Viš kako sedi mirno. Sedi mirno, hoću da vide, hoću da vide našu majicu, mislim našu majicu. Velika Hoča. Majica, da, ova je majica koju sam tu dobio. Tu sam rođen, tu i ostajem. Ova crkva je u spotu inače i tu sam rođen, tu ostajem, to je naša pesma. Želim samo da kažem da kogod je gledao spot, nije bio čovek da me nije pozvao da kaže ko je radio kostim. Svi su oduševljeni i kostimom, a to je radila čuvena Tatjana Radišić, koju smo takođe jako zahvalni. Kostim u spotu napravila. Imamo i mališana, je li tako? Da, čekaj, Kristijan, joj, kako se zove, čekaj, tako je, deca iz Gotovuše, toko Štrpca, to su, deca su Kristijan Đorđević i Mihajlo Stanišić, ja sam ih našao u školi osnovnoj, išao po školama i tražio decu. Evo, kažemo da danas popodne imamo i novinarsku promociju pesme i spota, da li ste spremni? Jesmo, da, i to da kažemo ljudima da spot će biti premijerano sada prikaz u jutarnjem programu, ali neće biti na YouTube-u do 4 sata popodne. Na zvaničnom YouTube kanalu PGP RTS-a. I još mi kažite ovo, a to je kako su vaše očekivanja, odnosno šta je to što priželjkujete da se događa sa ovim spotom i testom nakon premijera? Što se mene lično tiče, ja sve očekivanja ispunio. Meni je bitno da smo radili jako dobru kompoziciju, jako dobar spot. Ostalo je na ljudima, neko oni komentariš neko odlično. Ja čekam mnogo pregleda i da će biti hit, jer mnogo poruka sam dobio sličnih, kažu, pa vi ste ovo napravili istoriju, ovo je istorija, jer mnogi stvari tu će možda i nestati ili ostati, ali nije ni važno. Napravili smo bajku od spota i od pesme i sve se uklopilo dobro. Mislim da će ovo biti milionski, siguran sam, i pregledi i bit će himna, sigurno himna. I konačno mi to da čujemo i da vidimo. Najlepše vam hvala na razgovoru. Hvala vama. A mi sada premijerno gledamo spot i slušamo pesmu Ja sam momče sa Kosova u izvođenju Milana Vasića i Dejana Petrovića. Hvala vam što ste ovog četvrtka bili uz naš jutarnji program. U ime ekipe emisije želim vam prijatan dan. Doviđenja. Doviđenja.
dva druga, ko dva brata, odrasli smo mi. Bog ubio, Bog ubio, ko nas rastavi. Bog ubio, Bog ubio, ko nas rastavi. Svog. Ne ostavljaj u nevolji nikad druga svog. Thank you.